Družimo se u našoj stalnoj rubrici Zdravlje iz tanjira ovoga puta zato što za vas pripremamo jednu zdravu, ukusnu i brzu čorbu. Jesam dobro rekla? Odlično. Danas želim da pripremim supu za 5 minuta, ali vruću supu. Zdravu, zdravu. Svim hranjivim materijama, znači da sve ostane unutra, svi vitamini, minerali, enzimi koji su neophodni i da vi za kratko vreme i vaša porodica imate hranjivo obrok. Dakle, idemo šargarepa, idemo brokoli. Povrće koje imate? Mi danas imamo ovo što slažemo. Povrće nije bitno, možete staviti bundevu, možete staviti... Dakle, domaćice više nemaju opravdanje da ne mogu da stignu da naprave ukusnu čorbu. I zdravu. Da. Koliko da stavim peršuna? Može sve to. Sve ovo? Može. Dobro, sve. Bravo. Evo, so. So, da, posolite kao što supa. Kao što bi obično posolite, da, da, se ono osjeti. Malo tu, to izgleda mnogo, ali nije zaista slabo ide. Dobro. I malo maslinovog ulja, jer supa mora da ima malo masnoće. Koliko? Dobro. Dobro. I vodu. I na kraju vodu. Ajde, normalno mi stavljamo hladnu vodu. Zato što ovaj vaš saradnik u kuhinji greje, je li tako? Mi ćemo sad dobiti toplo. On kad radi 4 minute, on će napraviti vruću supu. Enzimi se uništavaju na 48 stepeni. Ovoj supi će biti temperatura ispod toga, što znači da će ostati enzimi. I sve sačuvane sve nutritive. Sve, sve je sačuvano. Ovo, milice, merimo vreme. 4 minute. Evo, prošlo je 4 minuta, gledala sam na... Ja, divna miriša, koliko dugo nisam osetila miris domaće čorbe. Potaž od povrća. Povrće koje imate kući. I zaista je bilo 4 minuta. A pogledajte tu boju. Boja je fantastična. Samo da vidimo da li je još i ukus. Takav, samo moram malo da dunem. Odlično, možda bih ja malo dodala pavlake na kraju. Izuzetno ukusno. Dakle, neće joj pavlaka, joj neće oduzeti ništa što ona ima hranjivo, samo ćete joj vi dodati malo kalorija. Dakle, drage domaćice, evo čorba za 5 minuta. Kada se vratite umorni s posla, iz šetnje, iz kupovine, a želite da pojedete za 5 minuta zdrav obrok za vas i vašu familiju, imate najidealniju.